Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo pripremiti jedan jako sočan i ukusan kolač. Pravi se odjednom u rerni, a imamo dva sloja. Vrlo interesantan, posebno ukoliko ste ljubitelji čokolade, onda mislim da će vam se posebno dopasti, a neće vam oduzeti mnogo vremena. Količine možete svakako i smanjiti. Ja sam željela ovog puta da napravim pa da bude sigurno za 2 dana. Za početak u jednoj posudi možete izlupati 4 cijela jaja i dodati 150 g kristal šećera, pa sve to umutiti dok jaja ne postanu penasta i dok smesa ne pobeli. To će se desiti nakon par minuta, otprilike treba ovako da izgleda, a potom možete dodati unutra i tečne sastojke. Dodajem ulje, potrebno je tačno 100 ml ulja, volim kada ovako imam mere jer onda mogu da iskoristim ovaj moj odmerni sud i da ne isprljam puno sudova. Potom dodajem i 120 ml mleka u ovu smesu. Ovo je prvi sloj od oraha koji je dosta ukusan. Ja obožavam sve kolače koji su sa orasima i mogu reći da je ovo spoj neke naše kuhinje, ali i mađarske i češke zbog kreme. Kada ste sve to lijepo zajedno promiješali, preostaje nam da dodamo suve sastojke. Na ovu količinu ja dodajem tačno 200 g mlevenih oraha. Dodajem i 120 g brašna, uvek koristim brašno tip 500. Pored toga možete dodati 1 ili pola kesice praška za pecivo, pa to sve lagano izmešati. Ja ću koristiti ovu mutilicu kako mi se slučajno ne bi pojavile grudvice u smesi, već da ona bude glatka. Dobro izmešajte sve da se zajedno sjedini. Sad ja sam u ovom dijelu dodala kakao prah kako bih postigla da kolač bude u potpunosti čokoladan. Međutim, vi ukoliko želite malo veći kontrast između ta dva sloja, onda možete umjesto ove 2 kašike kakao praha koje sam ja dodala, da dodate jednostavno samo 2 kašike brašna. Ali je potrebno da kašike budu ravne, nemojte preterivati, molim vas, ni sa kakaom, ni sa brašnom. Dakle, 2 potpuno ravne supene kašike bit će sasvim dovoljno. Ja sam ih dodala tek toliko da bismo dobili tu finu boju i da bi kolač onako u potpunosti bio čokoladan i kora, a i krem sloj. Dobro ćemo zajedno da izmešamo i ovo će biti naš prvi sloj. Potrebno je da spremite tepsiju. Ja sam iskoristila tepsiju dimenzije 20 x 30 cm. Prvo sam je premazala u jako tankom sloju sa uljem. To sam uradila kako bih mogla ovaj papir sada tako lepo da prislonim, da mi se on ne pomera nikako i kada budem izlila prvi sloj da jednostavno sa svih strana koliko toliko bude sve ravnomjerno. Ja mi se često dešava da papir jednostavno, kako ja izlijem smesu, on se pomeri i onda uvek dobijemo tako nekako neravne krajeve. Izlivamo prvi sloj, tako je fini čokoladan i ovo da ispečete bit će fantastično, sočno, mekano i ukusno, ali mi sad pravimo čoko krem sloj. Koristim ovdje jednu džezvu u kojoj sam dodala vodu i malu posudu, već možete pretpostaviti da ćemo na pari topiti čokoladu. Ja ću koristiti 100 g čokolade za kuvanje. Ukoliko nemate čokoladu za kuvanje, uvijek možete iskoristiti 2 kašike Eurokrema i znate da ja to uvijek radim. Ali pošto sam ovog puta imala čokoladu, iskoristila sam njenu. Pravimo čoko krem sloj za koji vam je potrebno da u jednu drugu posudu prvo izlupate 3 cijela jaja, a zatim i da odmerite oko 100 g kristal šećera koji ćemo potom da sameljemo u prah. Možete odmah i koristiti 100 g šećera u prahu ako ga imate. Ja obično uvek ovako radim i onaj moj stari aparat Mulinex se pokvario nakon, pa ne znam, verovatno 25 godina. Mama ga je kupila još kad sam ja bila jako mala.
tako da sam morala da kupim novi i prvi put ga probam. Jedina razlika je u tome što je ovaj nešto malo tiši, odnosno dosta je tiši, ali u potpunosti jednako može da samelje kao i stari. Kupila sam ga pre jedno mjesec dana, ali tek je sad bila prilika da ga iskoristim. Unutra dodajem i jednu kesicu vanil šećera, pa ćemo da kao i kod prvog sloja izmutimo tako da postane smesa svetla. To se jako brzo desi, ali bitno je da se lijepo i penasto umuti. Pored toga bit će vam potrebno ili ona malo pakovanje kisele pavlake ili jednostavno 200 grama kisele pavlake, ili ako vam je lakše 3 ovako velike supene kašike. Pa sad kako je vama lakše, vi tako odmerite. Ja ću prvo sa mutilicom sve zajedno da izmešam. Ovaj čoko krem sloj mi se mnogo sviđa zato što nekako upotpunjuje ukus i daje nekako i onu sočnost i finu aromu. Taman se čokolada lepo na pari istopila, ovo mi je onako nekako najbolji način topljenja čokolade, nisam unutra ništa dodala, čistu čokoladu sam rastopila i dodat ćemo je unutra. Dakle, ako nemate čokoladu, uvijek možete dodati, kao što sam rekla, 2 kašike euro krema i to će biti jednako dobra zamena. U ovu smesu za kraj dodajemo još samo 2 superne kašike griza. Ovo dodajemo jednostavno kako bismo ugustili smesu i kako bi ona mogla lepo da se ispeče u rerni. Tako da ćemo zajedno sa grizom još sve da izmutimo i dobili smo vrlo lep čoko krem sloj, kao što sam vam već i rekla na samom početku. U poslednje vrijeme prosto obožavam recepte koji se peku u rerni odjednom, a imaju više slojeva. Imali ste prilike da vidite na kanalu onaj voćni kolač koji se sastoji iz 3 sloja, a svi se peku zajedno i ja sam sa njim oduševljena, tako da je kod ovog bila slična ideja, samo što sam željela da ovog puta bude u potpunosti čokoladni kolač. Ono što mislim da ću sljedeći put uraditi jeste da ću sigurno dodati malo manje kakao praha, možda malo više brašna kako bismo vidjeli bolje kako se razdvajaju ta 2 sloja, jer sada kada je ovako u potpunosti čokoladan, vi ne možete baš dobro da vidite kako su se razdvojila 2 sloja. U svakom slučaju nosimo kolač na pečenje u rernu koja je zagrejana na 180 stepeni. Kolač se peče otprilike između 35 i 40 minuta. Uvijek napominjem da nije svaka rerna ista, pa vi pratite da ne biste slučajno kolač prepekli jer to ne želimo. Papir za pečenje sam, kao što ste vidjeli, samo lepo odvojila od kolača, a kolač vratila u tepsiju. Nisam ništa preokretala, samo sam ga tako vratila, ali bez papira za pečenje. Preostaje još samo da ga presečemo i da vidimo kako je ispao. Ovaj kolač po ukusu nije previše sladak kao nijedan moj prethodni, jer ja to ne preferiram. Što se tiče mog ukusa, meni je sasvim dovoljno da me lepo zasladi, ali nije pretjerano sladak, tako da vi ukoliko volite slobodno možete dodati više šećera. Na kraju dobili smo 2 sloja. Kora je izuzetno mekana i mirisna zahvaljujući orasima, dok kremasti sloj od jaja, pavlake i čokolade daje posebnu sočnost, tako da je kolač za mene izuzetan i jedva čekam da mi javite vaše utiske. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno!